sezonu Open podcasta. Moje ime je Aleksandra i moje današnje gošće su koleginice iz vinarstva. Svakoj ostavljam prostor da se sama predstavi i najavi, vinarija Mira i Anjino vino. Pa će svaka objasniti kako ste došli do naziva, počeci, ali eto idemo mali uvod. Možeš. Pa dobar dan svima, zdravo Aleksandra, hvala na pozivu. Jako mi je drago da sam danas ovde sa vama i drago mi je što je Anja tu. Moje ime je Aleksandra, dolazim iz vinarije Mira. Vinarija Mira se nalazi u Vrdniku na Fruškoj gori. Naziv je dobila po moje mami, Miri, odnosno Mirjani Dimitrijević. To prezime Dimitrijević mi je nekako bilo predugačko. Aleksandra Dimitrijević vinarija i onda kao veliki marketinški stručnjak odlučila sam se da to bude Mira, vinarija Mira. Brand je La Baba, po babi, takođe veliki marketinški stručnjak. U meni tako je to nešto proradilo, šalu na stranu. Počeci su kao i u svakom drugom poslu bili izazovni, neću reći teški, zato što i vinarstvo i vinogradarstvo je jedan jako lep posao, tako da nema težinu, ali ima dosta izazova, a o njima ćemo pričati, pretpostavljam, malo kasnije. Dobar dan svima. Hvala puno na pozivu, Aleksandra. I hvala, Aleksandra, isto što si došla i ti. Moje ime je Anja Džipković iz vinarije Anjino vino, koja se nalazi u Velikoj Plani, blizu manastira Koporin. Ušla sam u, da kažemo, vinogradarstvo nije neki... pričam srpski, izvinjavam se. Dopa ti imaš, ima engleski. Najlakši put, niti neki najlogičniji put, ali sam vrlo srećna što sam ušla u ovu divnu, da kažem, avanturu vinogradarstva. I još sam u svojim početcima, tako da i dalje je teško, ali mislim da će, da kažem, sa više iskustva se biti lakše i lakše. Dobro, ajde onda da nađemo neku zajedničku sledeću temu. Šta je bila tačna inspiracija? Kako je počelo? Pa, ću ja prva. Da, idemo u cik-cak. Aha, okej. Ravnopravnost. Aha. Pa, moja vinska priča nije neka klasična priča. Ja sam prvi vinar i vinogradar u svojoj porodici. 2016. godine sam bila između dva posla i pošto sam kao prvi put u životu imala neki vremenski period kad nisam stvarno znala šta ću sa sobom, a voljela sam da pijem vina, pronašla sam da postoji kurs za somilijere u Udruženju somilijera Vojvodine koje je tada vodio Igor Luković i rešila sam kao eto da upišem taj kurs, čisto da ne bi išla u kafanu da pijem bez znanja, nego sa znanjem. I kada sam upisala taj kurs, shvatila sam da postoje neki divni ljudi koji znaju svašta o nečemu što je mene zapravo interesovalo, ne samo kao alkoholno piće koje donosi dobru zabavu, nego kao nešto što ima i dugu istoriju i tradiciju i svašta nešto i vrlo neke zanimljive priče sam čula, tako da mene za vinarstvo i vinogradarstvo inspirisali su me upravo ti ljudi koje sam tada upoznala. Od tog momenta pa do dana današnjeg ta inspiracija su i dalje upravo ti ljudi, jer vino traži društvo, vinograd traži društvo, tako da ja svoju inspiraciju i tada i sada pronalazim u ljudima. Moja priča je počela isto, kao što je rekla koleginica, na ne baš neki tradicionalni način. Kao prvo, to je bilo završetak pravnog i ekonomskog fakulteta u inostranstvu i 20 već godina znači, života u inostranstvu, tako da više nemam nikakve veze da kažemo sa Srbijom, bar ne zamišljam sebe da kažem u Srbiji u tom momentu. Zapošljavanje, ne znam kako se kaže, u gigantsku tobaku industriju, kažemo, posle fakulteta i razumevanje šta znači u stvari corporate posao i kao neko ko uopšte sebe u tom momentu razumem da uopšte ja se ne vidim u takvom poslu, niti se vidim u stvari u nekom vrstu poslu u kojem sam ja studirala. I da kažemo tu dolazi jedan, da kažemo, malo hrabrija ili luda odluka, kako god to svako, da kažemo, protumači, da ja spakujem kofere, da se vratim u Srbiju i da počnem da se pravim
poljoprivredom. To je bila prva, da kažemo, zamisao i nekako, eto, put me doveo u vinogradarstvo, jer sam imala tako veliki neku želju i ljubav prema vinu u celom svom, da kažemo, životu i htjela sam to da pokušam, tako da ja sam to baš krenula onako nekim hrabrim i potezom bez previše razmišljanja. Super. Izazovi, sljedeća faza, imali smo inspiraciju. Šta su bili izazovi u projektu? Ovako, ja u tom momentu, te 2016. godine, kad sam završila taj kurs, negde ja tad još uvek nisam imala jasnu sliku da ja želim da se bavim vinogradarstvom i vinarstvom, nego sam eto tako kao to završila. Imala sam neki komad zemlje blizu kuće gde sam ja kao rešila da posedim jedan mali vinograd, nekih 10 ari i sa zamišlju da ću praviti vino za neke svoje potrebe, kuće, prijatelje, šta ti ja znam. I krenula sam u to. 2019. sam napravila svoje prvo vino koje se zvalo Koga sanjaš, u pesmi Zdravka Čolića, Koga sanjaš, da s kim spavaš. I kao to je bilo to. Pa uvek! I to je bilo to i tu je trebala ta priča negde i da se završi u smislu da to bude neko vino koje ću ja praviti tako za svoje sopstvene potrebe. Međutim, desilo se da me jedno parče zemlje na Fruškoj gori pronašlo, tako što je jedan moj komšija kome su hitno trebale pare, me pitao želiš li da kupiš taj hektar. Ja sam rekla želim, za neke sitne pare sad. Nećemo da kažemo da su bila sitne, ali dobro. I ja sam kupila tu zemlju i kao, ok, jednoga dana kad budem završila svoju karijeru, ja ću da se bavim vinarstvom i vinogradarstvom. Međutim, uvek postoji međutim, 2020. je krenula korona i ja kao veliki hipohondar, čega se lečim i dan danas, sam imala tako jednu ideju da ću ja umreti, ja ćemo svi mi umreti od te korone i u martu mesecu ja i moj jako dobar prijatelj, bio u ovom podcastu. Mirko. Tako je, Mirko, smo sedeli kod mene u Vrdniku, pili jedno jako alkoholno piće, rakiju. Ja sam rekla, Mirko, eto, došao je, svi ćemo pomreti od korone, ja vinograd nisam posadila, on je rekao, pa dobro, ajde da sadiš. Tako sam ja posadila taj vinograd u sred korone, izazovi su krenuli, znači, od prvog momenta, od kupovine sadnica, od sadnje, jer ljudi nije bilo, jer je bila korona, bila je zabrana kretanja. Taman kad sam se iz toga iščupala, sledeći izazov su bile flaše, jer je onda krenuo rat u Ukrajini, nije bilo staklenih flaša. Tako da ja se od samog starta proizvodnje do 2022. kad je izašlo prvo vino La Baba, jer je umeđu vremena... Ništa, svako je donosio svoju ambalažu. Pa prije, Mirko, gledajte, čist tvoje ruke. Mogu da probam, može, ali iz moje ruke. Šala na stranu, tako da do te 2022. godine, kada to prvo vino La Baba izlazi na tržište, na komercijalno tržište, ja sam već prošla jedan vrlo težak period što se tiče i vinogradarstva i vinarstva. Naručivala sam sudove, pošto isto je bio problem sa sudovima zbog tog istog rata u Ukrajini, iz Rumunije, iz Bugarske. Više se ni ne sjećam, ali znam da je bilo preko Podvila nešto, bilo je jako stresno, tako da u momentu izlaska vina na tržište već sam se nekako bila ojačala, sve što je dolazilo posla je bilo jako lepo zapravo, jer je to vino, zahvaljujući nekim mojim dragim prijateljima koji sad u ovoj prostoriji našlo svoj put do tržišta i posle su izazovi bili mnogo lakši i lepši. Eto. Moji izazovi nisu toliko, da kažemo, direktno spojeni sa vinogradom, koliko su imaju veze sa mojim povratom u Srbiju i adaptacijom. Apsolutno nerazumevanje tržišta, ljudi, svega što se dešava, da ne kažem papirologija u Srbiji koju ja apsolutno, mislim, apsolutno ništa ne razumem o čemu se dešava i
kao što je spomenula Aleksandra, ok, sedim tu sa prijateljem, ja nemam ni prijatelja, u stvari ja imam neke drugare koji su mi tu, od kad imam 5-6 godina, ali kao, ok, ja nisam više u kontaktu sa njima i sad je to pitanje kako ja da krenem da gradim brand sama, znači potpuno sama, ne znam nikoga iz vinskog sveta, nemam nikoga ni da mi pomogne, sad nisam niti izlazila, niti restoran, nikoga ne znam. Tada sam odlučila da upišem Sersu, jer sam, ok, treba mi neki sada ulazak u taj vinski svet, koja mi je stvarno dosta pomogla, prvo razumivanju vina i srpskih vina koje nisam previše imala iskustva sa njima i podrška od profesora i asistenata koji su me onako dosta usmerili gde da idem, gde da nudim svoj proizvod. Nakon toga problematika, ja mislim da sve što je moglo da se pogreši, ja sam pogrešila. Znači, pogrešna flaša, pogrešan čep. Stavim etiketu stavim u kibu, etiketa spadne. Ja ne mogu da verujem, naručim flašu, naručim kutiju, flaša ne može da uđe u kutiju. To su... Sve početno. Tako je. Znači, nema nikoga stvarno da mi usperi, porodično niko se ne bavi time, tako da uopšte niko ne zna zašto ta čaša ne paše na ovu flašu, a piše da jedna na druge treba da paše. Ali dobro, o tom potom, da kažem, gore, dole, tu je bilo dosta emocionalni roller coaster. I iskreno, moj prvi izlazak na javu scenu je bio tvoj Vino Shore, tako je. I ti si imala dosta veliki uticaj, iskreno na mene, jer si nekako bila... Dosta vas, ja. Da. Zato što si nekako prva osoba iz tog svijeta koja bi baš dala onako pravi vetar u leđa. Ja kao, pa ja ne znam da li sam Janjino vino, poljoprivredno gazdinstvo. On kaže, stavi traktor, bukvalno kao stavi šta god hoćeš. Ja sam bila fazonu, ok, ovo ne mora ostaviti da bude perfektno. I ja sam tada malo pokušala da dobim samopouzdanje, jednostavno da izlazim na sajmove, da upoznajem ljudi i jednostavno u jednom momentu sam rekla, ok, ja stavljam svoja vina na rame, u ranac i od lokala do lokala ja kucam na vrata, dobar dan, osmeh na lice, kao hoćete da kupite, hoćete da probate i stvarno ljudi hoće da ti pomognu. Moram da pohvalim obe, svaka ima, što ja kažem, u marketingu zlatnu koku za tržište za vina. Svaka ima nešto što je prepozna i nije to konkurentno, nego ljudi vole da čuju te male intimne priče. Razumeju oni muku i sve, ali onda bude i manja proizvodnja i limitirane ste, tako i vi handlate tržište i sad i u budućnosti. Nema apetita prilagođavanja, nego čak i ti sajmovi. Biće ih 100 i 1000 u skladu sa budžetom. Treba da se izabere pametno. Nema, izabere se i to nek raste godinama, tako da... Što smo htjeli da smo stavili? Izazovi. Dobro. Hvala ti. Kreativni proces. Da li u toj vašoj tehnologiji, pravljenju, kako funkcioniše, sadnja, odabir, koja je sadnica, saradnje, pomoći, šta je to što vas... Da li je to savjet prijatelja ili je lično, tipa, voliš šardone ćeš da radiš, šta je uopšte... Da bi prosto da nekako povežem taj vaš lični pečat sa svakom tom bocom. Da, pa kod mene je to bilo, što se tiče same sadnje i izbora sadnog materijala, odnosno sorte kojima... Da, bio je Mirko. Tako je, nije Mirko. Znači, ja kad sam razmišljala šta ću jednog dana saditi, uvek sam znala da kod crvenog vina, odnosno kod crvenih sorti, će to biti Merlo. To je sorta koja je moja sorta, ja je volim, lično ništa ne može da mi parira kod crvenih vina, tako je mojoj duši, tako meni prija. Kada je reč o belom vinu, odnosno belim sortama, i tu sam isto znala da će biti Morava. Zašto Morava? Zato što kada sam bila mala, kad sam bila mlađa, jednom prilikom probala sam tada, je na tržištu u tom momentu postojala samo Morava Jelić. I meni je to bilo kao prvi put kad sam je probala, bilo kao wow, kao šta je ovo? Ja ovo nikad u životu nisam probala, zapravo stvarno nikad u životu nisam probala, nije postojalo. I to mi je bilo znala sam da će biti Morava, kasnije sam negde u glavi skontala da je Morava vrlo otporna sorta,
da neće trebati puno rada oko nje u vinogradu i posebno na Fruškoj gori gde ona stvarno daje baš dobre rezultate. Tako da je tu odabir sadnica bio veoma lak. To je što se tiče same sadnje. Što se tiče kreativnog nekog procesa, ja dosta starije stvarno radim sama u vinogradu, od rezidbe, zalamanja, svega, muzika, znači jako je važna muzika, znači da slušate dobru muziku dok to radite, jer dok slušate dobru muziku dolaze vam razne dobre ideje i negde vi znate na početku, odnosno na rezidbi na početku godine, znate u kom pravcu želite da idete. Skoro sam nešto razgovarala sa jednom prijateljicom, neverovatno je da kad se završi sezona i u sledećoj rezidbi ja tačno mogu da prepoznam koju sam vrstu muzike slušala, kako sam se u tom momentu emotivno osjećala, jer bukvalno ono kao šta je ovo, bila sam baš luda prošle godine, ove sam bolje, tako da hvala puno moje terapeutki. Šalu na stranu, taj kreativni proces, kasnije poslovi u proizvodnji, mislim da ja uvek imam taj osjećaj koliko god ja sam one man show stvarno, ali ljudi kojima ste okruženi u tom nekom procesu tokom jedne sezone, znači od rezidbe do berbe, posle berbe u procesu proizvodnje jako utiču na to kako će vam vino biti. I definitivno tu negde unosite svoj lični pečat baš zato što u tim momentima se osjećate dobro. Ja se u vinogradu uvek osjećam dobro, ja se u vinariji uvek osjećam dobro, meni je to beg negde od svih nekih drugih životnih problema s kojima se susrećete tada, odnosno susrećem tada i mislim da se to i prepozna u mom vinu ako pričamo o nekom ličnom pečatu. Što se tiče izbora grožđa kod mene u vinogradu, veliki uticaj je iz mog detinjstva, tako, pošto sam živjela, da kažem, na granici sa Francuskom, je Francuska. I od uvek sam znala da i ja ću da se vratim, kad sam se ja vratila u Srbiju, da to neće biti, ja sad sve radim, full autoktono, jer jednostavno to nisam ja. Znači, to su neke sorte, Morava, Tamjanika, to su sorte jednostavno kojim se ja nisam povezala, niti suočavala ranije i ja bih rekla, ja ne znam kako to da prodam. Ja meni sad da date Tamjaniku, ja ne znam kako da to prodam Tamjaniku, jer ja jednostavno to u životu nikada nisam pila. Ali ako mi date Sauvignon Blanc, ja mogu to da prodam, jer ja jednostavno to sam navikla da pijem i to su vina, ta suvlja vina, da kažemo, je nešto što ja više volim. Ja kad sam kupila zemlju, to je već bila vinogradarska zemlja i kucam u drvo, vinogradar koji se pre bavio tom zemljom je ostao sa mnom. On je prihvatio da ostane sa mnom. Slava, ako ovo gledaš, veliki pozdrav, zato što bez Slave teško bi postigla sve što sam postigla, da kažem, kod kvaliteta vina. I kreativni proces ide tako, pošto ja, prvi put se suočavam, znači sada sa proizvodnjom vina, znam da, kažem, da degustiram vino, ali tako, probala sam dosta, ali ne znam da ga proizvedem. Kako sam radila, tako što sam u stvari kupala vina koja ja volim, popijem i kažem, ovo tražim. Znači, ja sad to vino, probam moje, šta treba mom vinu da bi ličilo realno ovom vinu kojem ja volim, na primjer. Da li je sad to neke kopiranje? Nije, jer realnost ne može da se postigne ista stvar, ali to je nešto čemu ja težim, da kažemo. Isto na čemu pokušavam dosta da radim je generalno izgled boce, jer vino se prodaje prva boca. Znači, jednostavno nema svako luksus da proba tu bocu kad je u vinoteci. Znači, mora ta boca, mora ta etiketa nešto da kaže toj osobi. To je tipa, moje vino roze siesta, samo ime šta znači siesta, to u Španiji, dremka, nekako osjećaš ta provansalska boja rozea, nešto treba da te asocira to vino, zašto bi ti izabrao to vino da piješ. Naprimjer, je to izbor momka koji radi koji crta etikete sa mnom, s kojim sarađujem, je čovjek koji crta rendere za brodove. Mislim, uopšte nije iz tog sveta, ali to donosi neku skroz drugačiju perspektivu, ja mislim, u odnosu na neke možda standardnije ili ti neke etikete koje smo već viđali više puta, da kažemo. Dobro, super. Sviđa mi se kako razmišljate.
Sad imamo, s obzirom da su vam vinarije mlade, a tržište se stalno menjaju. Sad ja tu zovem inovacije i trendovi u vinarskom svetu. Kako tipa, jesu vam možda manje proizvodnje, ali tržište je identično. Šta vam je neka ciljna grupa za budućnost? Jer to neka publika tipa 30-ih, 50-ih, 40-ih? Jer kao modernije, da li radite onda to etiketa, da bude vesela, šarena? Kako ide ta komunikacija? Ko što obi imaju lični potpis. Sad, što se tiče same etikete, odnosno, ajde, prvo ću krenuti od publike. Kao i Janja, pre nego što sam krenula uopšte da proizvodim vino, ja sam isto probala šta se meni sviđa i koja su vina negde koja se sviđaju meni i koja se sviđaju mojim drugaricama koje ne znaju baš puno o vinu. To mi je negde uvek bila ciljna grupa, ne samo žene, već i dečaci. Ali da to je negde mlađa populacija, naravno, pojavili su se neke starije gospođe, starije gospoda koji uživaju u mom vinu. Obično oni koji na pomenula baba pitaju gde je deda. To je obavezno kao gde je deda. Tako je. Tako da moja ciljna grupa su uglavnom žene. Ajde, tako ću reći. I, neću diskriminisati muškarce, pošto trenutno radim na jednom vinu koji će se zvati Deda. Da ne bi više bilo gde je deda, deda će stići uskoro. Otišao samo tetke da odnese lek, pa dolazi. Tako da obraća se im šalu na stranu i muškarcima, ali svakako nekim mlađim generacijama to da. Jer dugo se mislilo da je vino negde uglavnom piće, onako što bih rekla, snobovsko. Da ide ono po boji, žene piju roze. Tako je. To više, mislim da se ti trendovi su potpuno se salomili. I ove žene piju manje i to smo i načeli. I posebno u Srbiji gde ranije stvarno to tako bilo, obično su vina pili stariji ljudi, ajde tako da kažem. Mladi su pili pivo, votku, džus vodku, bušena pića. Sad se to menja i ja mislim da se to menja iz razloga zato što u Srbiji stvarno ima jako puno sada već privatnih vinarija i da je tržište počelo da se grana u jednom smeru koje je odlično, kapilarno, ajde tako da kažem, gde ima svega za svačiji ukus, što je jako važno za cijelu vinsku zajednicu, generalno za tržište. Što se tiče samog dizajna, upravo ovo što govorimo, mislim, moj dizajn je šaren. Na svakoj boci postoji jedna mala poruka. To su rečenice koje je meni moja baba govorila. To je na Merlotu je radi šta ti se radi. Iz prostog razloga da je to negde neki, hajde da kažem, moto, odnosno ideja vodilja za dugovečni život, koja je prijemčiva svima i ljudima u godinama i mladima, tako da, drage ljudi i mlađi, stariji, radite uvek što vam se radi. Na Moravi piše ljubila te sreća i to isto znači kao neka poruka najlepša od srca svakom čoveku, da nas sve poljubi sreće, da dobro prodamo vina i da se lepo provedemo uvek i zauvek. Čovječ, polućemo, puštamo odmah veka. Što se tiče inovacije, ja kada razmišljam o inovaciji, nekada razmišljam o inovaciju u negativnom smislu. Vrlo je teško razmišljati o inovaciji o vinu jer je to jedan od najstarijih proizvoda. I kao da kažemo, generacija Z, je li tako? Gen Z, imam neku tu vrstu presije da nešto promenim, ali opet kako da promenim neki proizvod koji je toliko star, ne mogu ja sad da napravim neku okruglu flašu. Mislim, opet mora da ima neki taj kod, jel tako, koji mora da prati vino i ta neka tradicija vina. Dosta ljudi ide biodinamika, organski vinogradi, čuvanje vina u amforama, ali čekajte, ajde prvo da li znamo da napravimo dobro vino u inoksu? Pre amfore, mislim, da li vi znate koliko je teško napraviti dobro biodinamično vino? To je, ljudi će da ga piju danas pošto je moderno, ali to je uvek malo popiješ i očekuje da je nešto drugo i u stvari malo se nekad razočaraš. Tako da ja gledam inovaciju kod sebe kroz
tržište kroz koje ću da prodam svoje vino. Naprimjer, inspiracija je došla, bila sam u Francuskoj na festivalu, očekujemo na festivalu tako da se piju, kao što je rekla kolegica, znači kokteli, jaka pića. I ja dolazim, prodaje se vino i pivo. Ako vidi ovo, kako je interesantno, festival, samo vino i pivo. I ja se vraćam u Beograd i odmah pišem jednom festivalu kod nas, da li ste vi zainteresovani? Kao, pa mi nemamo vino, mi smo zainteresovani. I u stvari, tada smo se malo tog tabua oko vina, znači, moje vino na tom festivalu se pije iz plastične čaše, što se mene tiče, možete da ga miješate sa kiselom vodom, možete da stavite led u moje vino. Znači, uopšte, za mene inovacija znači način na koje mi pijemo moje vino. I to što, na primjer, ja sam izabrala da svoj rozet ima screw cap, koje srpsko tržište nije baš nešto predobro prihvatilo, ali eto, tu je moj izbor, jer ja kad odem na piknik sa svojim drugarima, za koje tako bolim ime, jer kao, ako zaboravimo, valjda će što da radimo. Tako da, uvijek se zaboravi. A dobro, i screw cap je nešto što je sasvim legitimno. Inovacija za mene ide kroz to da se, da kažemo, ne komplikuje vino, da se vratimo na ta neka laganija, lepršavija vina, jer imali smo dosta primjera ovdje, ljudi smanjite malo barik, baš se osjeća onako previše. Tako da mislim da se dosta menja moda što se toga tiče i vinarije i velike vinarije se adaptiraju što se toga tiče, da idemo, da kažemo, ka tim jednostavijim, lepršavijim vinima i da se piju u što, da kažemo, opuštenijim varijantama. Samo ću se nadovezati na Anju, apsolutno se slažem. Meni je Merlot, mislim i Morava, ali Merlot mi je iz Inoxa, na nekim internacionalnim takmičenjima prošlo veoma dobro. Isto sam imala tu zamisao da treba da napravim vino koje neće, pošto ne jede meso, neće iziskivati da sad mi sednemo, ispečemo kilo bifteka, čekamo 2 sata da dekantiramo to vino i onda kao posle 2 sata ćemo uživati. Ne, moja ideja je bila da mi popijemo u salatu, na klupici tu bocu vina i da nastavimo da radimo svoj posao, tako malo blago pripiti, ali Bože moj, to je sasvim u redu. A kao žene u ovoj branši, jeste naletali na neke probleme generalno? Tipa predrasude? Jer obe ste, tipa ti si u tom korporitu godinama, ti si mlada za pojma, jel te, vinara? Pa ovako, uvek postoji ta predrasuda, posebno kada si na nekom svom početku, pa nemaš, ti pričaš o nekoj ideji, proizvodu koji još uvek ne postoji ili si tek izbacio na tržište, nemaš još neku zaleđenu iza sebe, uvek postoji taj mala dozica koju osjetiš u stomaku da kao šta ti znaš. Da, ali postoji lek za to, ja sam to izučila, a to je definitivno znanje i upornost. I da kada vi znate i kada ste sigurni u sebe i kada verujete da to što vi radite, da to tako treba, naprimjer, evo sad malo pre pričamo o Inoxu i u bariku, ja se sećam tad kad sam tek izbacila to prvo vino, uvek je bilo kao, a to bilo u bariku? Ja kao, ne. Kao, pa znam kao Merlot bez barika, Merlot bez barika, kao, pa to neće, pa ja kažem, pa neko hoće. I uvek je to bilo kao, znaš, kao hoće i sa tim mojim stavom to ljudi hoće, to je na kraju ispalo da stvarno to ljudi hoće, jer stvarno ljudi hoće. Znači, nemamo mi puno vremena, ali definitivno uvek postojala, ajde, tako ću reći, sad već to ne osjećam, ali definitivno za ženu, mladu ženu u vinarstvu i vinogradarstvu mora da ima znanje, mora da ima stav i najvažnije mora da ima veru u sebe, da je to sve tako kako je ona zamislila i da ne sme da sumnje nikada u to. Eto. I kada se to prođe, kad se ta škola nauči i kad to negde ojačaš u sebi, da nećeš se trošiti. I onda kad ti neko kaže, a ti kao, haha, pa stiže dede iz barika. Nisam imala problem toliko sa, da kažemo, time što sam žena u tom poslu. Više sam imala problema sa svojim godinama. Jer ja kad sam počela to da radim, znači ja sam imala 21 godinu i to je stvarno bilo smešno. Ljudi se bukvalno smijali i nekako sam imala osjećaj da sam bukvalno bačena među vukove. I
nekad mi to nije bilo jasno jer ljudi su govorili kao ja vidjet ćeš, to je super svet, svi su tu da ti pomognu. Ne. Mislim, kao ja tada nisam osjećala to jer nekako svako radi svoju stvar. Naravno, to je moja percepcija od tada. Ali svako radi svoje stvari i ja sam se očekivala da će neko mnogo više da se meni posveti, da mi pomogne, da mi kaže kao idi tamo, radi ovo, znaš, ovaj čep neće ti odgovara. Ne, svako me pustio kao snađi se, svi smo radili svoje greške, pa ćeš i ti. I u neku ruku nema bolji način da se nauči nego da napraviš svoju grešku. Važno je da je ne ponoviš, ali jednom kad pređeš tu grešku, isplačeš se, realno ne bi trebalo sledeće godine da je napraviš opet. Dobro, ali sad obi imate nagrade. Da. To je rešni problem završen podcast. Ali sam više tu, da kažemo, ženstvenost koristila iskreno u svoj advantage, kako da kažem, jer mislim da kada uđe u jednu vinoteku jedna mlada devojka, ona sa svojim vinom, ćao, Anja, Anjino vino, neko ko ima neki šarm koji te privuče kao, ko je Anja, ko si ti Anjino vino, nego kad dođe komercijalista neki koji... Znači jednostavno to je nešto što ja moram da koristim kao svoj, jaču stranu, ali to opet izazvao neku drugu komplikaciju da sam ja vrlo vezana za svoj brend. Znači, Anjino vino, ja sam Anja, jer kaže, ne mogu da odem na sajam i da kažem ovo je Anjino vino, ja sam Katarina. Mislim, nema smisla. Tako da, živa je stvar i mnogo je vezan brend za mene, što opet naravno nije loše, jer ima jednu vrlo privatnu za mene priču i jednu priču koju volim da delim. Jel' tako? Tako da ne želim uopšte da gledam, da kažem na to da ima ta neka emotivnost koja je vezana za nas kao žene, ali mislim da je to isto vezano za moje godine, samo treba naći taj neku dozu, što je meni bilo teško, kao rekla je koleginica, da budem samopouzdana, samouverena, ali sad tu je jedna vrlo tanka granica između samopouzdanja i u neku ruku da ne budem bezobrazna kada me nekad neko malo čačne, da kažem. Ali to je okej. Da, okej. Žemo van. Ali mislim da pogotovo u Srbiji imamo toliko dobrih enologa i sommelijera i vinogradara koje su žene. Tehnologa. Koji su se tako dobro dokazale da prave tako fenomenalna vina, da mislim da svako koji dalje ima tu neku predrazudu da je apsolutno skroz krenuo sa teme jer smo se i više nego dokazali u ovom postu. Da li možda vaši brendovi u vašim lokalitetima, li imate tipa neke saradnje sa tim lokalnim proizvođačima, sa tipa organizacijama? Mislim, jer ja to vidim kao neki kanal za sutra rast prirodan, jel te, nekog brenda? Da. Mislim, ja od samog starta, stvarno, mislim, na Fruškoj gori, posebno tu oko Iriga, dve velike vinarije, vinarija Kovačević, vinarija Deurić, Mačko Podrum, komuna KM, mi smo svi tu negde veoma blizu. Ja stvarno od samog starta veliku podršku svih starijih kolega, nikad, od momenta izlaska na tržište, šta god da mi je trebalo, da li je to nešto od opreme, pomoći u vidu radne snage ili sve gde god da sam zakucala na čija god radna vrata, svi su me stvarno dočekali, stvarno to beskrajno zahvalna i na savetima i na pomoći svima redom, jer stvarno ih je bilo i ne znam da li bih uspela sve to da izguram, da nisam bila na Fruškoj gori u tom nekom okruženju koje je vinarsko i vinogradarsko. Što se tiče nekog kao lokalnog udruženja, član sam udruženja vinara i vinogradara Srem Fruška gora, takođe stalna pomoć što se tiče nekih priprema dokumentacije oko konkursa, generalno i organizacija manifestacija koji se stvarno bave promocijom vina sa Fruške gore, tako da definitivno Fruška gora kao vinogorje je, ja mislim da stvarno trunke nekog kompetitivnosti i ne postoji, da smo svi nekako držimo se zajedno i smatram da je to jako važno, ne samo po vinskim reonima, nego da mi negde međusobno i treba da se udružujemo i pomažemo, jer svaka roba ima svoga kupca, tako da nema mesta sujeti i nekim takmičenjima i
Mislim da je to zapravo jako lepo i primećujem da se u poslednjih godina, posebno je to te nesretne korone koja negde je prekretnica u raznim poslovima i raznim tržištima, vraćamo tom nekom mini zadrugarstvu gde nastupamo i na nekim tržištima zajedno. Tako da, eto, baš lepo. Lokalna zajednica inače je jako važna i što se tiče radnika u vinogradu. Tako da hvala svim mojim radnicima iz Vrdnika, Bešenova, Male Remete, Rivice, Iriga. Mogu i po imence, imam jedan spisak. Pa jedan hektar, ali ima nas dosta. I pustiš muziku i to je. Tako je. A ti? Kao i moja koleginica, ja sam član Udruženja vinara Šumadije, ali ja ne mogu, nemam moje generacije koje se bavi time. Znači, to su ljudi, to je razlika nekih 20 godina između mene i mojih kolega i to je nešto čemu sam ja rekla sama sebi u svojoj vinariji da se potrudim, da budem, da kažemo, više otvorena ka tim malim vinarima, kućnim vinarima u smislu za pomoć i tako to, jer iskreno ja nemam tu blizinu ili tako da kažemo sa mojim kolegama, koliko god meni su najbliži, pa tu je neko da kažemo Radovanović, Spotika, Janko u Smederevu, tu su sve ljudi, mislim ja ne mogu da... Ja sam isto u komširinku, to ti je završeno. Ti si mi tu da kažemo najbliži, šalim se, nego ljudi su mi dosta pomogli, ne možeš da kažem i stvarno niko nije... Nema sujete, znači svako ti tu kaže, pomogne kad ja imam pitanje i sve, ali ne mogu ja sad da kažem da sam napravila sa njima neku konekciju, da sad ja mogu da sedem, da se mi družimo, to je jednostavno, mi smo skroz drugačije generacije i u jednom momentu nemamo više mi o čemu da pričamo, samo oko vina, ali to se u jednom momentu mora da se pređe na nešto malo, da kažemo, interesantnije, pogotovo kad se popije par čaša vina, verovatno malo priča ode na neki drugi, da kažemo, smer, ali dobro, mislim, ja se iskreno nadam da će više ljudi, i vraćamo se isto na temu žena, početi da se bave ovim poslom kao poljoprivrednom, kao i vinogradarstvom, zato što je to mnogo lep posao i stvarno nosi, jeste nepredvidljiv, mislim ti stvarno zavisiš od vremena i pogotovo sada nikad ne znam šta će da se desi i da naravno kažemo to je jedan vrlo skup hobi ili ti zanimanje ili ti strast, posao, ali da se skrene da kažemo neke manje skale, ja bi stvarno bila vrlo zadovoljna kad bi bila neke, eto da kažemo, ljude koji su moje generacije, i ako neko gleda ovo, ako je moja generacija, javite se da kažemo da podelimo mišljenje, zato što nas nema previše, tako da eto. Pa daj onda iz toga da izvučemo, koji bi bio neki savet drugim mladim ženama koje bi želele da uđu u... Pa ovako. Znači, što bi rekao Romana Panić, da sam tada znala to što sada znam, nikuda iz kuće ne bi izašla taj dan, kaže ta pesma, ali nećemo to. Šalu na stranu, jednoj mladoj ženi, ali od srca, savetujem da 3 put mere, jednom seci. Jako je tanka je granica između želje, ljubavi, obaveza i odricanja koje ovaj naš posao donosi. Jeste posao divan. Vi pre nego što krenete se bavite ovim poslom, ljudi, a mislim posebno žene, malo romantizuju celu ovu industriju. Vi vidite vinograd, vidite vino, zamišljate neki dvorac u Francuskoj, čuda neka razna zamišljate, a onda vrlo brzo kada krenete u to shvatite da to nije to, da je to njiva, da je to prašina, da su to žene koje sednu da puše, a vama se žuri, da nešto završite, a onda posle shvatite da vi kada i proizvedete to vino, da su to kafane,
da je to sedenje satima sa menadžerima restorana, sa konobarima, gde vi pričate, prodajete to vino, da to uopšte nije tako jednostavno i lepo kao što to izgleda od spolja i da definitivno čovek mora to jako puno da voli i da želi i da bude siguran da je spreman da krene da radi nešto što ne postaje više njegov posao, nego postaje stil života. Znači, vinarstvo i vinogradarstvo nije zanimanje, to postaje stil života, odnosno vi krećete da živite to što jeste. Anja je rekla da je ona vezana imenom za svoj brend. Slažem se, Manjino vino Anja, ali svako od nas, posebno mi koji nama to nije porodičan biznis, taj posao postaje deo nas. I taj posao definitivno postaje naš život, jer vi ako od februara meseca kad odradite rezidbu pa do septembra, oktobra kad oberete, jedino o čemu razmišljate je vreme, vremenske prilike, hoće pada kiša, neće pada kiša, hoće padne grad, neće padne grad, a onda od insekti, bolesti, čuda, znači vi nemate dana slobodnog odmora, jer vi na godišnjem odmoru... Znači onda da ne prodajemo priču da postoji balans. Ne samo postoji, a svesna apsolutno. žrtva... Ne, to je svesna, tako je, to je svesna žrtva, posebno kada su u pitanju male vinarije od kojih vi definitivno nećete zaraditi milijune. Ne može od toga se zaradi i to isto ko misli da od toga može da se zaradi milion, to ne postoji. Ima ona čuvena kako od milijardera napraviti milionera. Otvori vinariju, to je. To je živa istina, tako da nisu tu neke sad ogromne pare u igri, da se razumemo, koje će vama rešiti neki život, da ćete vi odjednom sada živeti kao neki multimilioner, nećete. Znači, nemate ni tu materijalnu satisfakciju u smislu, eto, ja ću sada da uložim cijelu sebe, pa će se to meni vratiti u smislu, ja ću sad zaraditi milion, pa neću morati da radim, ne, i da zaradiš taj milion, opet ćeš da radiš, opet ćeš da kažeš u njivi. Tako da savjetujem svakoj mladoj ženi koja sad u ovom momentu, gledajući nas ili nešto, da dobro promisli i samo proceni se da li je spremna i sposobna da ostatak svog života posveti tome. Eto. Šta dodati posle ovoga? Mislim, kad je mogli samo 3 tačkice ćemo ti staviti. Pa ne, mislim, možda sam još i dalje malo mlada da kažemo da dam nekome savet. Ali, da kažemo, 20, jel tako, su godine gde se mnogo toga dešava. Znači, ulazi se u poslovni život, ulazi se, da kažemo, u ljubavni život. Porodice... Što samo da razmišljaš o vinogradu. Tako je. Pa ne, treba da se napravi balans između svega. I ja sam puno razmišljala o tome jer u stvari svugde je odricanje. Znači i u društvenim vezama, i u porodičnim vezama, i u ljubavnim vezama, i u poslu. Svugde negde pati i sve pati, a opet se sve završava. Ne znam kako da objasnim taj pojam, ali nekako život ide dalje, ništa se ne prestaje i sad da kažem... Nije lako, ali je jako. Jednostavno mora osoba da bude spreman na to, naravno da apsolutno to kada vidimo neku devojku sa šeširom i haljinom u vinogradu, ona je došla da degustira to vino. Znači, zaboravite na nokte, zaboravite na čistu kosu, kao što isto rekla Aleksandar, tu su stari isto žene kada dođu, kada sedne na push pauzu, pa sednu da pojedu sve. I onako, ajmo brže, u stvari ja imam 20 godina, imam mnogo više takve energije, ja bi sad sve da završim, opet one su mi neophodne. Ali iskreno ne znam koji posao nije težak da kažemo na svoj način. Meni bi ekstremno bilo teško da ja sedem ispred kompjutera. Mnogo teže nego da kopam u njih, iskreno. Tako da, life is hard, choose your heart. Bukvalno, znači, Da idem po lopatu. Da. Znam izreći svoje choose what you love and let it kill you. Bukvalno. Znači, moraš da izabereš nešto što ti se sviđa i što ti se neće ti dosaditi. Jer ja kažem, taj težak je moment, taj naravno i berbe, i fizički, i psihički je težak i sve.
Ali taj moment kad ti imaš tvoj proizvod, ti kažeš u svom društvu, to je moje vino, mi pijemo ono moje vino, kad dođeš ljudima, kad prodaješ i to je neki, da kažemo, taj, uopšte ne kao, moje je vino, kao ja sam. Ne, nego je samo taj moment, ja sada mojem okruženju mogu da dam nešto oko čega mi možemo da se družimo. Isto što je nešto što i u svojoj, da kažem, izgradnji svoje vinarije, na čemu ja dosta insistiram, jer sam obišla dosta vinarija u Srbiji, nešto što mi se nije svidelo je da su obično degustacionalne sale ogromne. Ja kažem, obično imaš taj osjećaj, ti uđeš u tu vinariju i to ono, ta nekako onako tišina je, znaš, nešto kažeš, ono se odzvanja. Ja kažem, ja dosta insistiram kada na interijeru svoje vinarije da to bude više kao neka velika dnevna soba. Onda dođe kod mene u dnevnoj sobi, moja degustacija. To je znači neka dnevna soba gdje stvari mi možemo da se okupimo, mi možemo to da pijemo i eto, tako da neki savjet je da ako je to nešto stvarno što neka devojka voli, da naravno zahteva mnogo truda i da će biti i težih i lakših situacija, ali life. Pa kako vidite budućnost vinske industrije generalno sad, s obzirom da je to, večito su neki ratovi i to sve utiče na milion stvari iz normalnog života. Kako mislite da, kakvi su vam planovi generalno? Šta je neki sljedeći korak za vaše brendove? Kao zidaš 2000 kvadrata. Vinsko tržište, tako počelo pitanje. Podsjetim, molim. Da, uopšte budućnost vinske industrije iz vaše perspektive, jer imamo te inovacije, imamo razne finansijske momente pritiska na društvo, a to su sve naši potencijalni kupci. Jeste, tako je, ali ja svaku budućnost vidim kao svetlu, jer ako čovek kreće iz te perspektive da je jako nešto strašno i da će biti još strašnije, zakopaće se u moru svojih negativnih misli. Vinska industrija nudi čoveku nešto, a to je rasterećenje, to je zabava, to je uživanje, to je hedonizam. I mi svi to treba tako i da gledamo i tako i da se ponašamo, tako da ja budućnost vinske industrije vidim kao svetlu i ugodnu za sve, pa i za mene, što se tiče nekih mojih daljih planova za budućnost, što kaže naš narod, kako je, ovako je, tako je, neka potraje, ne bi ja tu ništa dirao, ne bi kvario, tako da nekog širenja trenutno ne planiram, možda neku želju da, mada to ja sad već primećujem kod sebe, da sam ja sad već dosta rasterećenija što se tiče nekih stvari, pa malo više uživam, vratila sam se na onaj početak igre i setila sam se zbog čega sam ja u ovo krenula, tako da samo da ovako ostane, ja ću biti prezata. Ja mislim da je vrlo važna stvar kod budućnosti i u životu i u poslu, da kažem, i u industriji je vizualizacija. To sam čula dosta puta, da kažem, slušajući. Manifestacija, vizuacija, ali ja kažem, bukvalno zatvoriš oči i gde vidiš sebe. To je, mnogo ljudi sam slušala na podcastima širom sveta i ljudi kažu da ako ti ne možeš nešto da zamisliš, to ne može da se desi, to ne može da se ostvari. Budućnost svog vina, ako pričamo da kažemo na svom personalnom nivou, vidim ka usavršavanju. Znači ja dajem sebi, da kažemo, vremena, tako i godina, da ja stvarno svoje vino usavršavam i branim sebi širenje. Znači to je nešto što sam sebi zabranila. Ljudi mi kažu, ma jeste, to te lako naš ponesalo. 1, 2, 3, 10 hektara, eto tu su. Ne. Znači ima jedna granica i mora da se poštuje ta neka granica dok se dođe do nekog nivoa koji je po meni, da kažemo, objektivno, tako je. Objektivno jedan vrhunski, da kažem, ne subjektivno, nego bukvalno nalepnica, vrhunski nivo vina, barem je to nečemu čemu ja težim, znači nisu količine, već vrhunsko vino, jer ja zamišljam svoje vino kao, da kažemo, neki reprezentativno van Srbije.
Znači, ja sam trenutno u Srbiji, tu ima i Crna Gora, tu ima i Bosna, da kažemo, sve su to nama, ali ja bukvalno sebe zamišljam jednog dana kao confidently dolazim u Pariz, bukvalno sred Pariza kao ovo je srpsko vino, bukvalno i blind test, znači blind test, ajde sada nek dođe neki Francuz, nek proba, ima onaj film, znači blind test da probamo srpsko vino, francusko vino, italijansko vino i mislim da naša zemlja ima mnogo, zemlja kao u smislu, zemlja je mnogo kvalitetan proizvod što se tiče vina i mislim da prednost, da kažemo, nas kao malih vinarija je baš u tome da mi možemo baš da se fokusiramo na taj kvalitet i da budemo stvarno ekstremno ponosni na proizvod koji mi pravimo i da ćemo stvarno, počinjemo, eto da kažemo, da budemo poznati malo u svetu, ali da u jednom momentu bude, jer ja dosta puta kad kažem ja proizvodim vino kao Srbija ima vino. Mislim, to su ljudi koji ne razumeju taj svijet, ali mi ne da imamo vino, imamo vrhunsko vino, imamo vrhunske autohtone sorte koje još nisu prepoznate i mislim da je to na nama kao na mlađim generacijama u neku ruku da sa tim nekim malo drugačijim pristupom pokušavamo da mi budemo, eto da kažemo, advokati za našu zemlju i za našu plodnost u svetu. Srbija je mirna svozde. I da se vratimo, ajde da kažem, na ono što je naša fokus jer i neka vrsta promocije Srbije u svetu, Wine Vision, vaši lični utisci i generalno za preko, za podršku, za te potencijalne sastanke koji se organizuju? Pa ja do sada nisam učestvovala na Wine Visionu iz prostog razloga zato što nisam imala dovoljne količine kako bih mogla da se bavim izvozom. Ovo je prva godina gde ću, Bože zdravlja, učestvovati jer je proizvodnja došla sada do te mere da mogu da izvozim vina i na inostrana tržišta, što je meni jako bitno, jer ja stvarno od srca želim da moja baba, da bakica dođe i do inostranstva i da ljudi uživaju u njoj, što se kaže, i preko grane. Za njom će doći, ja se nadam, do godine i deda. To je pravi društvo u tom inostranstvu, da ne bude sama. Tako da, eto, radujem se Wine Visionu i nadam se da će mi puno pomoći u daljem radu i karijere. Ja sam prošle godine učestvovala u Wine Visionu. Bila sam prijatno iznenađena posećenošću. Ja nisam uopšte mislila da će toliko ljudi da bude, da kažemo, prisutno tu. Neko ima neki plan, da kažemo, neko baš i nema neki plan, pa ne zna baš kako da se, mislim, ne znam da bi ja uopšte mogla da se snađem, je baš onako, da kažemo, velika manifestacija. Zašto mi se sviđa to? Kad sam došla u Srbiju, ja sam rekla jednu stvar, to sam primetila. Naše tržište pije etikete, a ne vina. Znači, ljudi, pijem to. Čekaj, piješ tu i tu vinariju ili piješ merlo? I mislim da je taj Wine Vision super, zato što na jednom mestu ti u stvari stvarno sa nekim minimum, da kažem, organizacije možeš da probaš toliko različitih vina iz cijelog Balkana i naravno iz Srbije, da, eto, možeš da kažeš malo ja razumijem da ljudi imaju strah da probaju nešto, pogotovo kad je to u pitanju restoran, kad je to u pitanju neka vinoteka, te trebaš da platiš, a ne znam da će ti se to svidjeti. Tako da mislim da je ovo super stvar zato što ljudi imaju pristup nekim manjim, da kažemo, proizvođačima i jednostavno da se otaraste tog straha i da mogu da se malo otvore više na nešto što je, da kažemo, novo, što je mladoliko i da generalno našu vinsku scenu na Balkanu i u Srbiji. Da, dobro, to je i suština svih manifestacija. Ja znam da kad se radilo za veće brendove, tipa mi u tom momentu imamo 36 etiketa, oni su ubeđeni da mi imamo samo jedan. I onda je to, i onda kao dovedeš ih na degustaciju i kažeš šta bi se da probate, pa kaže pa zna se. Pa da. I konobar gleda kao ne znam šta da kaže čoveku. Tako je. Super, baš to se koriste neverovatne. Evo, baš gledam i način na koji smo razgovarali i sve teme i mislim ako budemo išli šire da mlađa publika definitivno može da, jer posao nam je jako lep. Nebitno je da li se prodaja, proizvodnja, marketing. Ja se uvek, ljudi misle da sam luda nekad i rekao svaki put imam kao strast i to je neprekidno
Jer nemamo da tu kancelariju, stalno se krećemo, uvijek je nešto novo. Ja se ljude znam kad smo putovali kao malo tipa... i toksik, malo je toksik. Pa dođi, to će se godinama da se reši. Hvala puno što ste bile gošće. Hvala tebi. I družimo se uskoro. Hvala.